Otišli smo, brate. Sa Nerom. Ovoga sam se bojao. Izbacili smo klip i Amil je dobio 1000 subscribera. Znači, lik nije ni izbacio klip, nije ništa uradio. Bukvalno ništa nije uradio, samo postoji da dobio 1000 subscribera. Znači, ne sam da spominjem ni njega. Ne sam spominjem ni proti koga se takmičio ako misli da pobedim. Na sam start je poveo. Ja nemam da verujem. Ne možemo da se predamo, moramo da pobedimo. Ne. Pogledajte ljudi, znači ušli smo u stan i on je stavio na televizor full screen. Ja se još malo da zoomiraš, ako budu samo brojke. Bure zlike, znači ne izbaci klip dobi 2000 subscribera. Odsviraj mi neku tužnu pesmu, molim. Možda u YouTube-u nisam bolji. Ali, Nintendo. Nintendo će da pokaže ko će da dobije, bukvalno. Ako dobijem Nintendo, dobit ću i ovako. Ja, znaš li da pevaš? Ajde, pevat ću ja. Bio je jedan Amil. Sa Teslom. Odlučio je da se takmiči sa Danijom. Ali Amile, nemaš pojma, gotov si. Tvoja YouTube karijera je gora od mog pevanja. Uzet ću ti sve, subscribere, nemaš pojma ti, plaši te što znaš, radit ćeš 24 za zlova. Uzet ću mu sve, subscribere. Ko je dobio 50 subscribera, brate, šta je ovo? Ne, lik ne izbaca, lik ono postoji i bolje, brate. Koliko nije fair, brate. Gledaj, kad izbacuješ klipam, jel? Danas, sutra? Skonta kako se može. On će lik skupit 100.000 subscribera, neće da svima klipa. Me je live hack, svako zokviriš sve. Traži se cipa u slobe. Gledaj, vrati, kako je kamera. Tu njegov je kućeg. Si rude prema njemu. Dobar ti, maga! Dobar. Kako si me sad pobedio? Kako si me sad pobedio, brate? Aaaa, kako je to? What the fuck, bro, kako si ti ja sam? Snimaj voco, brate! Ovo je, dobiješ ovo, bit ćete friendship over. Čekate kao? Aaaa, si promašio, znači nema. Pa idemo bre! Oj, ovo je dok si izjedao ču! Nije dobro. Fajer imaš, fajer imaš. Ovo je moja mapa. Obojci su ubili istorije. Here's Johnny! Oooo! Idemo pre! To je, znači vode je 5 razlike, i džava, i sve, džava sve. Ako se jedno ovako i gubim, ako se ovako nagle pobeđujem. Kako glupo ovo. Vidim, nešam ga, kao sam na kamen jebam. Čovjek ostao bez reči, zaboravim srpski, kažem na francuskom, brak, nije problem. A vodi je spet! Reći, razmišljam, ne mislim, mašinu se vratim u prošlo sam. Za najgore, ja sam rekao da kako će biti ova prva part, tako će biti ona YouTube. Ti se vodi na početku. 100% će biti, imat ću kao 99.000 followera na kako ti dođi. Pups! Smo uspeli, nije da sve je okej. Jedna mačka, jedna mačka, jedna mačka. Amile, poklanjati se kjer. Halo.
Aha. Ako želiš da vidiš svog keda, sutra u mostu, ispod mosta, ne u mostu, ispod mosta u 12 sati, pokaži mi 10 profila s kojima si subscribe-o na moj profil i unsubscribe-o sa svog. Sutra u 12 ispod mosta, ako želiš da vidiš svog keda opet, uradit ćeš to. Eto ti nera, ne treba. Ne treba ti nera? A ovaj ker je pokvaren, ne treba ni nama! Jesi li stvarno otišli? Otišli smo, brat. Sa Nero. Sramo sam. Sutra, ispod mosta u 12 sati, 10 subscribera. Nera, sve je okej. Pa Nera, ti ćeš danas da uživaš sa nama. Šalim se ljudi, znači nisu mi neki bolesnice, ovo je za neki drugi klip, vidjet ćete, nije veze s kerovima. Neće ušokirati ni jednog kera. Ali osoba koja te ne zna je Amil. Slikat ćemo oko selfie. Ja ću da ga nazovem. Alo? Pogledaj WhatsApp. Sad sam vidio. Šta imaš da kažeš? Da sam imao isto to. Očekivao sam nešto u fazonu, ne dirajte mi kjera, ne, ja sam to već imao. Ma ne, slobodno stavi tako. Mi taj tebe da trolujemo, znači ne umre. Dobro, Amile, iza ne možemo te dotaknemo. Ispod mosta u 12. Pa je bilo da šaljemo Amilu slike kako mi navodno mučimo Neru, a da Neri u stvari to bude najbolji dan u životu. Međutim, Amilu one reaguje tako da će Neri samo biti ovo najbolji život. Ne, najbolji dan u životu. Prvo što radimo je dog shopping. Delat. Ima tu nešto za tebe. Grigo, svi ti će grigniti, svi ti će mali grigniti. Njemu nije dobro. Šta ti je? Hvala, brat. Biš. Daj šapo. Šapo. Imaš izdresirane kerove i jednog ludo kera. Uvodno spavao. Hvala da te udarim je nikada. Ja se jako moram imaš na sliku. Hvala, nas je baš naporni, puno smo radili. I još počet da treniramo i kao ono, bukvalno krpimo kraj s krajem. Gle bande, brate, gle bande. I da pišaju napolje. Znači, ljudi, ubit ću se. Ne vidi se, tu se kjer ispišao. Tu je sve pišačka. Još i tu su se šole. Ne znaš šta će napolje kada se već šorali. Oh my god. Hej! Gdje mačka? Gurca, da uživaš? Da, uživam, jako se slanje. Ne, hlad. Da, Nero. Nero ima zoomisa. Dok se on igra, sigurno pitate se gde je mala čivava. Brat kulira u džepu. Njemu je hladno, brat. Njemu je snešeta. To bukvalno džep ni kjer. Vi brok Nera. Toliko je sretno što se oslobodilo od Amila. Krenite se toliko mali da kad stresi kod mi vibrira telefon mislim da imam poruku. Znači, stano nije bio više u raspadu u životu. Krenite se skači. Isto ovo je, ajmo. Ajde izlazi bok te. Bravo. Šapu. Ooooo, ko je bio brži? Tiše. Jedan. Šapu. Ooooo. Šapu. Oooo, hvala je dao dve, vrate. Šapu? Nema da vam liš. Gdje je lopta, Nera? Gdje je lopta? Ko je spremljen njih boja? Ja božam slobodu. Znači, ne samo sloboda, ono u smislu, nisam u zatvoru, mogu da radim šta hoće. Nekad se neko hoće se slobodno i bukvalno radi šta hoće. Iako su neke stvari čudne, ali on to žele da uradi. On snim iz moje perspektive kao hlad izgleda.
Lik je zaspao. Hal spava ta muzika. Možda je lik i umro gocu. Umro na vikend. Nero. Što on razvalio na tebi? Lad, nemoj me mučiš. Beži. Skloni se s mene. Skloni se s mene, hlad. Nemojte. Ostavite meni moju Niru da spavim. Gansiri. Gde ste gansiri? Dođi da se mačimo, hlad. Vidi, ljube se ujutru. I kako se oni vole. Ne, Nira. Ljudi, pobedili smo Amila. Vodimo ga za 300 subscribera, što je znači da je vrijeme da vratimo Niru nazad. Niru, bilo je lijepo, družili smo se. Malo se tek sad sprijateljili. Ja viš sad ne reži na Kretosa. Bukalo plaću. Ti plaćaš? Stvarno će ti faniti. Jedan ljudi kod Amila, lik me namamio, kupuje picu. Da žuri, mislim da mi sam poslao poruku, pošto kasnije već. Sat i 10 minuta, pa nije tako strašno. Mene samo zanima da će se obradat Amilu ili ne. Ti se radeš Amilu, a? Ti ćeš malo da se radeš samo, bar malo. Skoči kroz prozor odmah da ga vidiš. Amil, ti voliš Amil? Gde je Amil? Gde je Amil? Da bi bilo lijepo s nama. Ti ti malo da ostaneš duže. Je tako bila fina, no? Sedi i ovaj, na sedištu, fino ja je mazim, vozim kola. Sve na vrh. Auto je registruje kao putnika, ima dovoljno kila. Moram sam vežem pojas iza nje. Gde je Amil? Gde je Amil? Gde je Amil? Gle, sreće. Obećali su jedni drugima da se više nikada neće rastati. Živeli su dugo i srećno do kraja života.